ovako, kako se zove, pozdrav svima, dobrodošli na, recimo da je ovo peto predavanje DevOpsa, od kako je, da kažemo, COVID-19 zavladao svetom. Prethodna radionica, kolega Filip Barag je držao, kako zove Šelu, ja vam predlažem da pogledate, imate stvarno dosta stvari da naučite za oni koji po prvi put bi da programiraju, to jest da pišu skripte u Shellu ili Bashu. I onda možete da vidite fenomenalne primere, jako je lepo objašnjeno, jako je lepo urađeno njegova prezentacija, tako da to vam predlažem. Danas što ćemo raditi je instalacija, konfiguracija Nginx-a u FreeBSD-u. Ovako, čisto da pre nego što počnemo da radimo dalje, morat ću neke stvari da vam pokažem za pošto ćemo raditi sve u Vagrant fajlu, to jest u virtualnoj mašini. Pre nego što počnemo sa konfiguracijom, za sve koji koriste, koji imaju instaliran već Vagrant i kako se zove VirtualBox, njima predlažem da kroz komandne linije ili kroz terminal urade Vagrant init, naravno možete napraviti i svoj direktorijum pa u njemu da napravite, znači Vagrant init i imate krlx FreeBSD 12.1.2 sa CBSD-em. Zašto koristimo baš ove image? Koristimo zato što tu ima određene stvari koje ćemo na narednim radionicama ćemo se pozabaviti i gde ćemo, kako se zove, raditi sa jailom uglavnom i konfigurisati razne da kažemo aplikacije i tako dalje. No, pošto ja već imam kod sebe, kako se zove, Vagrant init, treba da vam iskonfiguriše Vagrant file. Znači kad, kao što vidite, Vagrant file ja imam kod sebe i u njemu treba da imate iskonfigurisano, kako zove, šta bi trebalo da vam pomogne prilikom naše radionice. Evo ovako. Isto da vam pokažem, trenutno, kao što sam vam rekao, koristit ćemo Vagrant Box Image FreeBSD-a koji sam ja lično napravio. Ima negde oko 3 GB uzima, tako da bih hteo da vas upozorim, čisto da znate da dolazi do velikog zastoja interneta, tako da vam predlažem, ukoliko pratite ovaj stream, da jednostavno sačekate da prođe sve ovo, pa onda slobodno pregledajte još jedan puta na YouTube-u. Sljedeća stvar što bih hteo da vam pokažem je treba da odkomentarišete, to jest treba da damo virtualnoj mašini privatnu IP adresu. Tako što ćete odkomentarisati config vm network, private network i njegov IP adres. E sad, IP adresu možete da izaberete koju god hoćete, kako se zove, i to je ono što je najbitnije za ovaj čas. Da bismo mogli da svoj Nginx, kada instaliramo u VirtualBoxu, da prikažemo na našem browseru. Tako da ćete imati šanse da pogledate šta ste uradili. Sljedeća stvar, znači to vam je 35. linija, otprilike. Sljedeća stvar, što bi bilo dobro, ovo ćemo da zaobiđemo. U slučaju da imate slabije mašine, ja vam predlažem da odkomentarišete VM config provider, pa sad ako koristite VirtualBox, jedan od providera, kako se zove, to vam predlažem. I kako zove VB memory, to je u stvari koliko RAM memorija će da koristi. I
koristit će, uglavnom što se tiče procesora, će koristiti maksimalno u ovom slučaju. I naravno end od komentarišta. Znači na kraju kada završite sve to, kako se snimite i izađete odatle. Sledeća komanda, naravno sad ovo sve pričam za ljude koji nisu upućeni što se tiče Vagranta, to je Vagrant, sledeće što treba da uradite je Vagrant up. Vagrant up bi trebao da automatski za sve koji nisu skinuli ove imidže ili koji nisu bili na prethodnim časovima, kako se zove, oni mogu automatski da, automatski krenet će da skida FreeBSD box sa Vagrant box clouda i kako za posle toga može da se nastavi dalje sa radom, sa našim radom. Ja sada, kod mene je podignuta već Vagrant mašina, tako da ja nemam potrebe da radim Vagrant up. To je što se tiče Vagranta. Sledeća stvar koja je isto, koju bi isto hteo da vam pokažem je, u stvari, da kažem jedno, napravit ću ovako čisto da vam kažem za današnji čas, radit ćemo da postavljamo dva sajta preko jednog Nginx-a. Čisto da znate, to je današnji cilj. A počet ćemo naravno sa, standardno sa jednim, pa ćemo raditi sa dva i bilo bi lepo da vi kući izvežbate pa da probate i sa tri, eto. Tako da, ono, vidit ćete pointu svega, lako je, prosto je, znači, stvarno. E sad, ovako, sledeća stavka koju sam hteo da vam kažem je kako da prijavimo našu Vagrant IP adresu u DNS od naše mašine, znači hardverske mašine. U ovom slučaju korišćenjem Vima imate etc hosts u kome, naravno, sa sudo se pokreće, ja sam sada ovo pokrenuo, ja sam već sve pripremio. U ovom slučaju, kao što vidite, ovde vam se nalaze, kako zove, moje IP adrese od Vagrant mašine i, da kažemo, domain name na koji će se nakačiti kada bude pozvao, kako se zove, preko browsera, on će se redirektovati na Vagrant, na IP adresu od Vagrant. E sad, jedna stvar, da čisto vam malo dočaram, čisto da znate za budućnost, pokazat ću vam kako u Nginx-u ćete prijaviti na koji domen da se javi, kako se zove, i kako da ga pronađe kada budete pozvali kroz browser. Kada to završimo, snimite i izađete, sledeća stvar je, ući ćemo u Vagrant, ovaj mašinu, znači Vagrant SSH. Ja se izvinjavam, kod mene se izgleda mašina preopteretila. Ovako. I šta bi vam preporučio odmah što se tiče ovoga Vagranta, odmah ćemo otići u sudo. Znači sudo minus s. Radi lakšeg rada do sada ne bismo, mislim, možete raditi naravno sa sudo pa sve komande koje vam budem pokazao, a ovako ćemo brže izvesti, kako se zove, čisto da vam ono, pokažem kako sve to funkcioniše. Evo ovako, prvo što bi ja uradio zbog sebe, pa preporučujem i ovo što ja budem radio, preporučujem vama. Trenutno ću sada instalirati Nginx i ovaj, kako zove, Vim, ali da kažemo Vim konzol, pošto je mnogo manje zauzima, da kažemo, i najosnovnije stvari povlači, tako da moja preporuka je za sve početnike koji žele. I svi koji
ovako, čisto ljudi koji ne žele da koriste Vim, pošto je komplikovan, možete koristiti, imate komandu editor, imate editor EE, koji može da, koji radi po starim standardima, pa kontam da ćete se snaći, eto. Uglavnom, kada budete editovali sa EE, na Escape je izlazak, pa ćete vidjeti padajući meni gde ćete moći da, kako se zove, snimite i da izađete. Biće vam lako. No. Ovako. Za sada je ovo sve što treba instalirati. Ne, EE je po defaultu već instaliran, tako da možeš to koristiti. Sad, ja se izvinjam što kod mene malo treba vremena, da nevrovatno za ovo malo stvari da se poskida, nadam se da će konekcija proraditi kako valja. Nešto za zakucavaj, pokušat ću ponovo. Da se nije zbunio DNS. Ok, ja mislim da vidim problem. Ovo se već dešavalo, izgleda da u slučaju da imate ovakvih problema, mislim da bi ovo trebalo da... Ćao. Ovo je nevjerovatno. Očigledno da... Evo, ako u slučaju da imate probleme, treba da izeditujete etc resolve.conf i tamo umesto, kako se zove, ja mislim da je 10
24 tako nešto što vam izgeneriso da izmenite na 888 da biste dobili ping. E sad, no da se vratim nazad da instaliram Lane sam da ponovno kucam, evo ga. Ovakve stvari se dešavaju, tako da ono očekujte, pogotovo kada je Valgrind mašina u pitanju od FreeBSD-a. Što se tiče FreeBSD-a na pravoj mašini, ja nisam imao problema ovakvih, mislim, a da pritom ja nisam zeznuo. Posle instalacije Nginx-a, kako se zove, po, da kažemo, po Linuxovom defaultu, on je aktiviran već, kako se zove, znači možete otići na lokalnu adresu i da pogledate i on je, kako se zove, on bi trebao da piše Nginx, onaj, welcome to Nginx, bla bla bla. Kod FreeBSD-a morate prijaviti sistemu, to jest reći sistemu da, da prihvati, kako se zove, instalaciju i da prihvati instalaciju, da želite da vam se startuje ovaj Nginx sa sistemom i da javi sistemu da krene da radi. E sad, ja najviše volim da koristim komandu sysrc i u kome će on uraditi umjesto mene edit jednog fajla, to ću vam pokazati sada, ali čisto da možete da vidite ovako sysrc, pa kažemo nginx, opa, pardon, donja crta enable, da kažemo sa navodnicima, yes. I on je sada ubacio. E sad, da vam čisto pokažem, koristit ću get config i kao što možete da vidite ovdje, on je njega ubacio. Naravno, ovdje imate cijelu konfiguraciju sistema koji ovaj Valgrind koristi. No, to ćemo nekom drugom prilikom. E sad, sad, ako želite da vidite što kaže welcome Nginx, welcome to Nginx, sljedeća komanda za startovanje je LDA service, kao i na svim sistemima, Nginx start. Sad bi trebalo kad odete na... Ok, sad sam pogledao vaš chat, ovako, sada kad odete na, znači, kod mene je 192.168.33.10, on je meni rekao welcome to Nginx. Ok. Ok. Ovako, pošto se čisto da vam javim, kod mene se neće vidjeti browser, vidjet ćete sve iz komandne linije, pa čisto da vam, čisto ću vam govoriti u slučaju da je došlo do neke greške kod mene, to jest da ukoliko ne bude da se nešto vidjelo na browseru, u browseru kod mene, ja ću gledati da ispravim, pa ćete moći da skontate i vi zbog čega je došlo do te greške. No, da se vratimo dalje. Sljedeća stavka je da, sljedeće što sam mislio da napravimo jednu posebnu konfiguraciju za neki index.html file. Evo, ako počet ćemo sa time tako što ćemo da, počet ćemo sa time tako što ćemo da
napravimo, ajde ovako, prvo ćemo da odemo na u ove Nginx config file. U Linuxu vam se obično nalazi na etc pa Nginx, a FreeBSD-u vam je user, localhost, etc, Nginx, pa i tu imate, jel da, Nginx conf. I kao što možete da vidite, naravno svaki po defaultu ima svoju konfiguraciju, jel da? I on vam tu, znači ima gomile stvari, stvarno, kako se zove, gledat ćemo kroz naredne radionice da vam polako objašnjam, da ne bi sada baš ono zaseli, pa ja mislim da bi meni trebalo sigurno nekoliko sati i ja da se setim ono čemu šta služi, tako da ću ono samo neke najosnovnije stvari koje ćemo na primjer danas koristiti. Kako se zove ovako, trenutno što ćemo danas raditi, kao što, evo ovako čisto da vam pokažem, trenutno ćemo koristiti, znači ovdje piše kao worker procese, proces. To vam govori koliko ovih CPU-a će koristiti pod njegovom defaultu. Možete staviti auto, čisto da on sam proceni da li mu je potrebno više jezgara ili manje. Kako zove user, kako zove, ako imate određeni user, pod kojim userom treba da se pokrene ta neka aplikacija ili ti indeks HTML. I stvari koje bi nam trenutno danas bile potrebne, danas bile potrebne, čuli smo po defaultu koje bismo koristili je u HTTP-u, pošto ćemo danas raditi HTTP, koristit ćemo da kažemo server block, ako se ne varam da se tako zove, gde imate gdje ćemo reći u ovom server bloku na poziv 80 pokreni localhost, to jest server name. E sad, a kada budemo radili našu konfiguraciju, mi ćemo menjati server ime, tako da i menjat ćemo i lokaciju, kako se zove, naše HTML-a i ako za dalje radionice, znači dolazit će do, kako se zove, možda nekih drugih stvari koje ćemo pokretati, a neće biti HTML, možda će biti PHP i tako dalje, tako dalje. Kao što vidite ovdje, po njegovom defaultu imate iza, u slučaju da dođe do nekih grešaka, da vam da javi, da vam prikaže stranicu, jel da, 500, 502, 503, 504 i tako dalje, tako dalje. E sad, pošto bi ja odmah da pređem na neku stvar, da kažemo, malo da mi konfigurišemo, jel da? Ja bih ovako prvo uradio. Prvo bih kazao na koji user da se odazove naš HTML strana. U ovom slučaju bih ja stavio Vagrant, jel da? Jer mi imamo po defaultu Vagrant nam je user koji ima kreiran, možete imati i druge, kako se zove, ukoliko je iskreiran user i kasnije i grupa, pa će se on odazivati zahvaljujući tim, da kažem, pravilima. E sad, sledeći stavak koji bih hteo da vam pokažem, a to je, pošto ćemo praviti dve mašine, to jest dve stranice, kako se zove, napravit ćemo posebne konfiguracije, ali će ostati i jedna i druga, da kažemo, stranica. E sad, kod mene trenutno dolazi ovako, ovako, u ovom slučaju ja ću vam, uradit ćemo komandu include, pa ćemo reći conf.d kroz, pa ćemo kazati sve što je u tom direktorijumu ima tačku conf, ti pokreni.
izaći, snimit ćemo izaći. E sad, pošto, evo ovako, sad ćemo bukvalno da odamo Nginx. I kao što vidite, nigde ne postoji, nigde po defaultu ne postoji, jel da, conf.d. Treba da ga kreiramo. I u njemu ćemo, opa, ćemo kreirati, nazvat ćemo ga vagrant.org, kao što sam ga, i .conf. E sad, stavit ću da bude vagrant.conf 1, da bi, mogao sam na trenutak, izvinjavam se, mašina mi se nešto zakucala. E, ok, ovako, i u njemu ćemo da ubacimo, da kažemo, konfiguraciju koja će da pozove gde se nalazi u stvari HTML file. Evo ovako. Naravno, ja ću sada da prekopiram ovo, čisto da znate, neću prekucavati kompletan. Opa, naravno. Izgleda ću morati. Ok, očigledno da neke stvari, čekaj, ne možemo, kontam da će bolje uraditi od vidima, ne, da vidimo, super iška, kao što vidite, opa, ovako, malo da, sredim, ja se sad izvinjam, ovo će sad malo da potraje, ali šta da se radi. Opa. I to ćemo da snimimo i da izađemo. Ovako, da. Snimi, evo ovako. Ovako, ovde, prvo što smo rekli, kako se zove, u ovom serveru, kao svaki sistem administrator želimo da znamo šta se dešava na našem sistemu. Odlični logove, znači sve što je dobro bilo, gde je da prijavljuje, znači u ovom slučaju smo rekli, kako se zove, Vagrant, pardon, ćemo da kažem, na, izvinjavam se, ovako, access log vam uglavnom prikazuje stvari koje se dešavaju trenutno na mašini, error log je onda greška koje nam izbacuje mašina. Naravno, rekli smo da se odazove na, 80, na port 80 i ovde smo rekli kako se zove, kako će se zvati server name, jel da? Kao što sam vam rekao, i u ovom slučaju Vagrant 1 će da bude, jel da, server name. Možete staviti i www, mada to sad više je, taj www, ja mislim da to se ni ne koristi toliko više, tako da moj savjet je da se izbegava. Naravno, imamo lokaciju, lokacija je u stvari gde se nalazi, jel da, gde će se nalaziti HTML koji ćemo pokrenuti i indeks koji će pokretati, u ovom slučaju jel da je HTML i HTML. Kada smo to uradili, izađemo iz editora, naravno snimimo izmene i sledeća stvar što treba da uradimo je da kreiramo, jel da, recimo, Vagrant, izvinjavam se, treba da kreiramo direktorijum pro vagrant.org, 1.org, gde može, kako se zove, gde ćemo napraviti indeks HTML file. Znači, koristit ćemo, jel da, komandu mkdir, pa i user, post, pa ćemo reći www i kazat ćemo, jel da, vagrant 1.org
desilo sa vinom. Složit ćete sa mnom i ja ću koristiti ovaj put editor. U njega ćemo da ubacimo, da kažemo, welcome to Valgrant1.org. I to treba novo da ispiše. Ovako ćemo. Naravno, snimimo. I izađemo. Sljedeća stavka. Treba da damo, kako se zove, možemo da trenutno, da kažemo, smo odradili sve konfiguracije, to sam zaboravio da vam napomenem. Obično kada radite editovanje, to jest i kreiranje konfiguracije za Nginx, moj savjet vam je, ali kao što ste vidjeli da mi nije, da ipak nisam uradio tu komandu, moj savjet vam je da koristite, da provjerite sintaksu za Nginx, je odlična komanda, jel da, Nginx minus t. Deo stvari, on kaže da je sva sintaksa ok u konfiguraciji, tako da ono, možemo dalje da nastavimo. Sljedeće što posle ove konfiguracije treba da, da uradimo da, opazivam se. Treba da restartujemo, pošto smo odradili svu konfiguraciju za ove Valgrant 1, kako se zove, treba da restartujemo, to jest da kažemo, Nginx-u, prihvati nove izmene. To jest, radi restart. Radit ćemo sa service Nginx restart. Sve je prošlo ok, i sada kada odete na vaš editor, ja se izvinjam, sad se skonto da ipak u buduće ću ja moj editor, ovaj browser da šerujem, tako da možete da vidite šta se dešava. Znači kada odem na valgrant1.org, on bi trebalo da otvori. Naravno da nije se to desilo jer sam ja naravno nešto zeznuo, sad ćemo da vidim šta. Idem prvo da proverim konfiguraciju. Config D, kažem, šta sam ovdje? Zedno. Ovdje je okej. Idemo naprijed. Idemo da proverimo. Znam šta smo zezali. Kao što sam rekao u ovome, uglavnom Nginx konfiguracijom fajlu, rekao sam mu da, da pod userom Valgrant pokrene da pokreće aplikacije, znači da daje dozvolu da se pokrene aplikacije. Zato što sam baš kazao specifično koji je user. Da sam stavio, da sam ostavio za komentarisano, možda mu čak ne bi ni trebalo. Ali u ovom slučaju sam namjerno ostavio to čisto da bi se malo, eto, i ja zavisno, jel? Ok. Sljedeće što nam je potrebno je u stvari da ćemo da uradimo, da damo, jel da, dozvolu, tako što ćemo koristiti, prvo ćemo da kažemo ko je vlasnik ovih, da kažemo, ove konfiguracije, to jest da kažemo HTML-a ili TikTok sajta, da budem precizniji. Kazat ćemo ovome ovako, change owner, pa ćemo reći Valgrant, user Valgrant, grupa Valgrant, i kazat ćemo naravno koje, znači kažemo, idemo u user, localhost, local, opa, idemo na www i kažemo Valgrant.org. Evo tako, da. I treba da mu damo i dozvole. Tako što ćemo koristiti chmod i kazat ćemo 755. Znači, idemo isto, znači putanja.
početka da uradimo service. Nginx, restart. I kažemo ovde. Trenutak. Naravno da sam zezno. Sekund sam da provjerim nešto. Sve što ja vam izvinjam sada što čekajte, sve ćemo da... Okej. Da, nisam ni ja isto radnik skonto. Ok, moja greška, ja sam napravio kod mene u ovome DNS-u od mog kompa, gde sam zaboravio umjesto Vagrant, ok, sad bi trebalo da radi kako valja. Kod mene je proradilo, znači ja se izvinjam, znači napravio sam jada vagrant jada.org. E sad, kako zove, sad bih htio da napravim na primjer još jedan sličan ovome, gde ću da, sam trenutak, da uništim neke stvari što sam sa strane otvarao. Ok, ista situacija je kada pravite i sledeći, da kažemo, ako želite da napravite još više ovakvih primjera. Znači, prosta je, da kažemo, pardon, procedura, znači, isto u ovome, možete da kopirate bukvalno, znači, config, gde imate vagrant.org, isto u njemu, samo uradite, jel da, config, vagrant. I kažemo 2, pošto sam tako, ako ste kod vas u ovome, na vašem kompu, u njegovom hostu isto napisali Vagrant 2, u mom slučaju će biti primjer. No. Oh.
ovome program 2 orgu ćemo da zamenimo sve što je, jel da, pa čisto bi mogli da razlikujemo. E sad, ista situacija ide što se tiče i ovoga, pardon, pravljenja fajla. Znači idemo na user, localhost, www, i onda možemo da prekopiramo, jel da, sa pardon.org na pardon.org 2. I u njemu da čisto napravim razliku kada radim i da vidim sada maximum step, da se ok, jeste, radit ćemo opet restart. I kad odete na vagrant2.org treba da vam isto ispiše.